Škoda Scala je na neki način jedan od poslednjih izvornih modela Škode. Naime, kao i ostatak autoindustrije, i Škoda je uznapredovala sa tehnologijom, sa raznim rešenjima, sa luksuznim materijalima. I onda su mnogi modeli naprosto otišli za pola klasa ili celu klasu iznad onoga na što su kupci navikli, pogotovo kupci u zemljama kao što je naša. Škoda Scala sad dolazi na tržište da bi održala taj narodni duh Škoda, da bi se predstavila kao pravi narodni porodični automobil. Međutim, iako mnogi tvrde da je Škoda Scala naslednik Škode Rapid, u samoj Češkoj zapravo se protive tom poređenju. Evo ga jedan Rapid ovde, kao što vidite, veoma liči, podsjeća osnovni koncept, čak i ovaj zadnji deo koji je nekakav mešavina između karavane i hatchbacka podsjeća na ono što Scala donosi, ali Česi kažu ne želimo da poredimo ova dva automobila, jer ovaj ovde komunicira sa kupcima na mnogo napredniji način. Ranije Rapid je nudio dosta lima, puno onako na kilo za relativno razuman novac. Sada ovde se nudi kvalitet za razuman novac. Dakle, Česi pokušavaju da opet skoče na policu više, iako se predstavljaju kao jedan narodni automobil. Škoda Scala je, za razliku od onog što biste mogli očekivati, izrađena na platformi Volkswagena Polo. Dakle, pripada klasi u kojoj je Golf, jer je dugačka 4 metra i 30 i neki sitan centimetar, ali je ispod Volkswagen Polo. Međutim, odnosno na Polo, Scala je duža za 30 centimetara, ima otprilike 10 centimetara duže međusobinsko rastojanje. Dakle, mnogo ozbiljniji automobil nego što će Polo ikada biti. Takođe, ono što je interesantno jeste da automobil s polja deluje mnogo naprednije, mnogo sofisticiranije nego što su ranije Škode bile. Evo jedan detalj ovde. Na prednjim svetljima imate ovu šaru ovako kod LED svetala, u nekakvoj tradiciji, recimo, češke izrade kristala. Dakle, to oni žele da komuniciraju, tako barem piše u materijalu. Dakle, Škoda pokušava sitnim detaljima da pokaže da je automobil, iako narodni, zapravo je veoma napredan i veoma luksuzan. Recimo, kod nekih skupih verzija nećete dobiti samo ovoliko staklo, već će kompletna zadnja vrata biti u staklu i ovaj natpis Škoda biće zalepljen na samo staklo. Inače, zadnja svetla su takođe, kao i prednja, u LED tehnologiji. Dakle, i tu se uznapredovalo. U svakom slučaju, ono što je zanimljivo ovako za Scalu jeste da jeste u suštini kompaktan automobil, ali u punom smislu porodični. To ćemo pokazati za nekoliko trenutaka. Budućnosti dobrodošla, sadašnjosti doviđenja. Dakle, ako imate telefon koji hoćete da punite na USB, to ovde ne može, jer USB priključka starog nema, tu je samo ovaj novi USB-C, tako da ili menjate telefon ili kupujete neki adapter da biste se punili. Ali to je više manje jedina zamerka koju možemo da uputimo enterijeru Škode Scala. Sve ostalo na izuzetnom nivou, što takođe potvrđuje i čuvena Red Dot Design nagrada koju dodeljuje 40 stručnjaka. Dakle, internacionalno priznanje za ovo što je Škoda uradila. Jedna od stvari u tom priznanju koja je doprinela tom rezultatu jeste izmena u materijalima, ne samo izgledu. Dok ste recimo u Rapidu imali svuda vrlo tvrdu plastiku, čak tvrđu nego što je ova ovde, u Škodi Scali, ovo je mekano, ovo deluje vrlo prestižno, ovi sjajni detalji vade celu stvar, dakle ovaj auto deluje mnogo luksuznije, mnogo više kategorije nego recimo što je Rapid ili Fabia što je u ovom trenutku. Također ono što hvalim što se nama veoma dopada jesu prednja sedišta. Veoma dugačak sedalni deo što nije standard u kategoriji koje Scala pripada. Također ono što je lepo jesu Isofix kopče za dečije sedište, dakle Škoda je mislila o porodičnoj upotrebi. Sa mesta vozača pohvale zaslužuje to što možete da zauzmete zaista idealan položaj, jer pogledajte koliki je hod upravljača, i gore i dole, napred i nazad. Sedište se takođe podešava po visini, sve je na najvišem nivou. Ono što je zanimljivo jeste što ako odaberete nešto niže nivo opreme, imat ćete klasične instrumente kakvi su ovi ovde, dakle ono što ste navikli kod Škode. Ako platite malo više, tu je veliki ekran kao one kod Volkswagena, dakle multifunkcionalni displej. Ovo ekran ovde je sada mali jer je ovo osnovnije verzije opreme, a može da bude i dosta veći u nekim skupljim modelima Scale, pri čemu vrlo lep, vrlo precizan i gomila opcija tu postoji, možete svašta da promenite i svačim da upravljate. Do duše, nama baš ne prija što je izvan ekrana, jedino što možemo da uradimo jeste ovo ovde, dakle, komanda za klimu, sve ostalo morate ovde da tražite po ekranu, sve opcije tu možete da menjate. Nije baš sasvim jednostavno, nije baš uvek praktično, ali mi možda pripadamo nekoj staroj gardi, pa eto, razumet ćemo da je ovo za neke novije, moderne generacije koje imaju USB-C na telefonu za razliku od nas. E sad, još jedna vrlo važna pohvala. Ja sam se napred smestio tačno kako treba, ja sam visok 1,83 m. Pogledajte koliko ima mesta na zadnjoj klupi. Pričemu, pozadije ne da ima mesta, nego imate obilje prostora. Pogledajte.
Ja ovde zaista užijem u maksimalnom komforu i za glavu i za kolena, za sve, znači potpuno savršeno. Ono što je takođe za pohvalu jeste što, za razliku od japanskih modela, Škoda misli u potpunosti o praktičnosti. Pogledajte, jedan džep ovde, jedan džep ovde, dodatni džepovi na bočnim stranama sedišta, naravno, otvori za ventilaciju su takođe tu. Dakle, sve je za samo pohvalu, ali postoji nešto, moramo da zamerimo. Dakle, ovaj dizajn je uslovio u suštini oblik kabine, raspored interijera, a to je doprinelo da Škoda ima jednu dosta ozbiljnu manu. Evo ću zatvoriti vrata da vidite. Pogledajte ovde. Pozadi se ne vidi praktično ništa. Preglednost nazad je katastrofalna. Imate kameru za vožnju nazad, ali to je samo kad vozite nazad. U saobraćaju, kad treba da vidite nekoga, ne znam kako ćete ga vidjeti. Ja ću spustim ove naslone. Pogledajte ovako. I dalje se ne vidi ništa. Ako ja izađem napolje, pogledajte kad stanem pored automobila, koliko se zapravo ja ne vidim. Evo, mene stub potpuno sakriva. Dakle, morate biti oprezni sa skalom u saobraćaju, jer pozadi apsolutno nije pregledna. Njena jača strana, mnogo jača od preglednosti, jeste prtljažnik. Malo više od 460 litara, to je 100 litara više nego kod prvog sledećeg modela u ovoj kategoriji. Dakle, skala je tu rekorder, pravi porodični automobil. Ono što je lepo jeste što ima rezervni točak ovde ispod poda, dakle ne morate se baviti onim kompletima za krpljenje gume, ali ono što moramo ne zamerimo jeste što je ovde ova šper ploča ne deluje baš naročito ubedljivo i što naslon zadnje klupe nije deljiv u odnosu 20, 40, 20 ili 40, 20, 40 kao god, nego samo iz dva dela. Tako ne možete ovde proturiti ništa dugačko, neke skije ili nešto više, da bi ovaj auto bio zaista pravi, porodični. Takođe, ono što je problem jeste što je sedalni deo zadnje klupe fiksiran, pa kada preklopite naslon, onda ovde ostaje ovaj stepenik. Mada, kad smo već kod porodične upotrebe, zanimljive sitnice postoje ovde, recimo i vrlo duboki džepovi, pogledajte, i ove vrlo jake kuke sa strane, tu je čak i priključak za struju pozadi u prtljažniku. Dakle, Škoda je zaista mislila o apsolutno svemu. U vožnji je skala jedan klasičan automobil. Dakle, dovoljno je udobna, dovoljno je okretna, dovoljno je bezbedna i nijednom osobinom se ne ističe previše. Dakle, klasično prevozno sredstvo da putujete od mesta A do mesta B i da nemate nikakvih problema. I izbor motora je u tom istom stilu, dakle klasičan. Mi danas vozimo benzinac sa 3 cilindra od 1000 kubika i 115 konjskih snaga. Kome treba nešto više, to je benzinac od 1500 kubika i 150 konja, jedna zanimljiva mašina. A ko pati za dizelom, na raspolaganju je već poznati agregat od 1600 kubika sa 115 konja. Ono što je lepa vest jeste da je menjač ručni ovdje u našem automobilu sa 6 stepeni prenosa, ne 5, nego 6, što znači da ovako mali motor može zaista da se razigra kada je neophodno. Kome treba nešto bolje, nešto luksuznije, on na raspolaganju ima DSG menjač, to je čuveni Volkswagen menjač sa dvostrukim kvačilom i 7 stepeni prenosa koji naravno košta nešto više. Inače, kad smo već kod motora od 1000 kubika, treba reći da je on sasvim pristojno tih dok ne prebacite jedno 3000 obrtaja, ali je i u tom režimu rada relativno trom i spor. Kada ga zavrtite preko 3, zapravo kada se zavrti preko 4000 obrtaja, grublje, bučnije, ali i pruže sasvim pristojne performanse. Mada, performanse su generalno skali u suštini pristojni. Iz mesta do 100 ubrzava za otprilike desetak sekundi, samo je benzinac od 1500 kubika nešto brži, a maksimalna brzina je otprilike 200 km na čas. Reč dve i o potrošnji. 3 cilindra je 1000 kubika, ako ste nežni, mogu da troše 5-6 litara na magistrali, odnosno 7-8 u gradu. Ako zahtevate malo više dinamike, onda potrošnja dobaci lako i do 10. Dakle, ovaj motor je osetljiv na vašu nogu na pedali gasa. Međutim, najveći kompromis kada je u pitanju vožnja, skala trpi baš zbog činjenice da je izrađena na platformi Volkswagena Polo, jer ima krutu zadnju osovinu. Skupocenu multilink oslanje ne koriste ni mnogi drugi automobili, mnogo skuplji od skale, ali to što ima krutu zadnju osovinu ima i svoje posledice. Evo o čemu se radi. U oštrim manevrima, kakav je ovaj, skala ume da se propne na 3 točka. Dakle, nemaju sva 4 točka jednako dobar kontakt sa podlogom i to je posledica oslanjanja, ali je posledica veoma grube elektronske kontrole stabilnosti koja reaguje toliko restriktivno da ume čak i da osis prepada. Takođe, to je posledica činjenice da upravljač nije dovoljno progresivan. Dakle, u grubim manevrima, u oštroj vožnji, jednostavno ostane suviše mekan i umesto da budete precizni sa upravljačem, vi često preterate sa okretanjem točkova i onda skala mora da se propinje na 3 točka. Inače, ne možemo reći da je auto nebezbedan u bilo kom smislu, jer tu su i ABS, i elektronska kontrola stabilnosti, recimo vazdušni asfalti su svuda
pa čak i kod kolena vozača. Imate radar za održavanje odstojanja, imate praćenje linija na putu, apsolutno sve što jedan modern automobil treba da ima. Dakle, Scala je odličan automobil, ali u vožnji ne možete očekivati čuda od nje. Na kraju, posle svega što smo pokazali, ostaje nam samo da zaključimo da je Škoda Scala, kao i svaka druga Škoda, pravi partner na putovanju. I to ne samo zato što je velika i prostrana, već zato što ima neka rešenja koje druge automobili ne poseduju, a sve u okviru simply clever filozofije koju Škoda pokušava da nekako forsira. To su pametna rešenja koja pomažu da vam život bude lakši i lepši. Jedno od njih je ovde, kao na drugim modelima Škoda, imate ovaj strugač za led, koji ujedno i merač dubine šare na automobilu, pri čemu lakše je otvoriti poklopac rezervoara zimi kada je cijelo to zaleđen, nego da očistite prvo vrata da biste stigli do strugača koji je negde u kabini. Takođe, ono što je interesantno kada spomenjemo vrata, jeste da ovdje u vrata imate rupu u kojoj inače postoji kišobran kad dovoljno platite visoku opremu, ali evo tu je rupa u kojoj čuvate kišobran kada izlazite, lepo ga samo dohvatite i zaštitite se od kiše. Ali ono najinteresantnije rešenje koje svakako nismo očekivali, koje je pravi primer kako neke jednostavne stvari mogu da vam učine život, kao što rekoh, lakšim i lepšim, krije se evo ovde. Ovo je dosta teško, ima da se bilduje. Pogledajte, poklopac otvora za sipanje tečnosti za pranje stakla. Kada otvorite, on je gumiran i ako pomerite sve, evo, on je pravi levak. Šta god da sipate, ništa nećete prosuti, a ovaj poklopac svako košta više manje isto kao i običan plastični, samo što je jednostavnije i mnogo lepše ovako živeti s ovim. Dakle, simply clever, jednostavno zatvoreno, Škoda pokušava da vam pomogne na svaki način. Ali ono što moramo još jedan put da istaknemo jeste da Rapid i Scala nisu rođaci. Ovde je sve pravljeno da bude jeftino i razumno i da dobijete puno toga za malo para. Ovde Škoda otišla nekoliko koraka dalje. Ovo je pravi, kompletan automobil.